съм Люди и добро дошли на ново видео. Danas igramo ubiju od 100 levela. Ajmo da krenemo. Znači ovo je neki od lakših ubiju. Da se vam dostavljam, jeste. Ajmo da igram ovaj obis, za malo da padnem. Mislio sam da treba kao da dotaknem, ama nije to. Kako sam dotakao, brate? Vidi. Oh my god. Šta je ovo? Ne mogu. Kako ne mogu jedan obi da pređem? Za malo. Ste vidjeli ovo? Ama zašto, brate, u stranu skačeš? Nisam. Ma je, brate. Jebo ga. Juj, brate. Nećeš, sad ćeš vidjeti. Plati mi. Yes. Bam, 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 bam. Trči, ljudi. Trčimo. Ne, za malo je. Toliko blizu sam bio. Brate, brate. Brate, kako da igram, ko želim da se pomerim, to mi pada. Evo, uspio sam jedan. Brate, ako padnem još jednom, ja sam idu. Ne znam. Evo ga. Uspio sam, ljudi. Šta? Hoće neko da me trola ovdje. Šta je ovo? Čekaj malo. Šta je toliko teško ovo, brate? Šta je teško? Zašto sam ja pao? Zato je teško. Uspio sam, aj, brate. Znači sam. Ma bam, brate. Sad skačim, bam. Za malo da padnem, brate. Ne! Ja pričam za malo da padnem i pao sam. 5, 4, 3, 2, eto. Gde idem? Znaš da sam ovo prešao? Zašto nema checkpointa? Odmah sam pogodio. Brate, pa ne. Šta je ovo? Ma bam, čoveče, najjači sam. Ne, ako padnem. Uspio sam, okej. Okej, ljudi. Uspio sam. Brate, objasni mi, kaži mi da ne mogu to da dotaknem. Kako sam dotakao, brate, u mamu, brate? Da. Sad ću ga... Šta sam toliko deblji? Šta ti je? Sad ću ga da udarim.
Ajde, brate. Brate. Brate mili. Evo objasni. Ne, još jednom se udaram ovu, gasim video. Kako, brate, kako objasni? Ama, brate, kako prolazim? Najnormalnije. Kako nije me dotakao mamu? Kako, brate, kako? Ajde, be, brate. Eto, 2 puta. Najgluplji čovjek na svijetu. Brate, objasni me! Ljudi, da se vidi, se žele, se apelira, like, subscribe i nisam se video, čao.